Samo davno mi je bila želja da te ugostim. Uvijek sam bio kod tebe u gostima u hali. Tako je. Evo, dobrodošao. Bolje vas našao. Prijatno, lepo se osjećam. Drago mi je da sam kod vas u gostima. Ko što je vama drago kako dođete kod mene u goste, to jest u moju kuću u halu K. Dobro, i tu smo komšije gde stanuješ, tako da vidjet ćemo. Nećemo da otkrivam. Nećemo da otkrivam. Možda neko smeta, ne smijem da kažem gde živim. Da, dobro. Nadam se, tu se dopao ambijent. Kolege, koleginice. Kod vas sam prvi put, ali generalno nisam prvi put u radiju, tako da bio sam čak i gost nekih radijskih emisija. Da. Sviđa mi se atmosfera na radiju. Položili i radio je nešto što se ovaj, nažalost, gubi u posljednje vrijeme po ovih novih tehnologija, ali mislim da je radio neuništiv. Da, apsolutno. Evo ti vidiš, ja 42 godine radio i ja. Dobro. Ajmo sad na ono što je bitno. Nije mi se dopalo to i čak mislim da je pitanje nekakve regularnosti na kraju. Jeste ova korona nešto što je iznad nas, ali evo sad u sredu igrate, a trebalo da igrate, ne znam kad, remetiti. Dobro, da, sad što kaže ljudi da kukamo i da pričamo o tim nekim stvarima. Svima je jasno da je... Mislim na generalnu regularnost. Svima je jasno da je liga već rešena. Prva će biti korona, druga će biti korona i ispašće korona i korona, tako da ovaj nema tu šta. Na nama je... Ja sam tražio, skinuš ovu masku. Da, inače si ušao po propozicijama. Poštujem stvarno mere, pre svega zbog sebe, zbog svoje porodice i zbog svojih igrača, nema šta. Da. Dobro, sutra putujete ponovo, bili ste pre neki dan u Beogradu, upamtit ćete ovaj put. Jeste, jako naporna nedelja za nas. Mi smo ovu utakmicu već bili pripremili, sve odradili, i scouting i sastanak, i onda bukvalno na posljednjem treningu pred polazak su nam javili da se utakmica ne igra. Onda smo opet pripremali sljedeću utakmicu i što kaže, ne dešava se to samo nama, to se dešava većini ekipa ove godine, i šta da radimo, šta je tu je, moramo da se prilagođavamo. Jako bitna utakmica za nas. Ono što govorim, u ovoj polusezoni svaka je kao finale. Nadam se da smo uspeli da podignemo ekipu posle ovog teškog poraza od Dinamika, na to se ne bi vraćao, i od momaka to zahtevam da imaju vrlo kratko pamćenje. Čim se utakmica završi, da li bila pobeda ili poraz, da što pre to arhiviramo i što pre da se okrećemo narednoj, jer opet ponavljam, svaka nam je ko finale. Za sad momci su dobro odreagovali, dobro treniraju. Nadamo se da će mnogo, mnogo bolje izgledati sutra protiv OKK Beograda. Doduše, opet ćemo biti lišeni, da kažem, pomoći možda jednog od naših najboljih igrača, Mladena Pantića, ali ćemo biti jači za najnovije pojačanje Venkija Joyce-a. Ti si skautirao, ako sad smem da se mešam u tvoj posao, skautirao si Beograd i spremao utakmicu sa Pantićem. Sad je sve to drugačije. Tako je. Zato što kaže, sve ponovo kao da je nova utakmica. Evo, za koji sat upravo imamo sastanak, scouting, pa posle toga na trening. Tako da dosta nekih stvari se menja u odnosu na pripremu prošli put utakmice sa OKK. Malo pre smo razgovarali malo o tome na koji način se ulazi u utakmicu, kako se igrači bore i tako dalje. Ti imaš svoje stavove, svoje viđenje košarke. Pretpostavljam da ovo poslednje što se dogodilo, ova poslednja utakmica, fino si rekao da pamćenje bude kratko, ali da će morati da ne zaborave greške. Znaju igrači da sam bio nezadovoljan, i imali smo mi sastanak odmah posle utakmice i na treningu. Tako da kažem, očekujemo od njih reakciju. Želim da budu pravi, i mislim da oni to mogu da pokažu jedan timski duh i da pokažu jednu timsku čvrstinu i nadasve karakter, koji je najbitniji u svemu ovome, i da budemo tim koji smo bili protiv Metalca. Jako ti ne prihvataš moju teoriju pod navodnicama matematike, ali jako je bitno negde da napravimo break. Pa jeste, ja ću opet da ponovim, to nema veze s matematikom, čisto sa sportom i sa, da kažem, pobedama. Igra brojke. Moramo napraviti break, nema šta.
Sad vidjet ćemo, ja se nadam da će oni opet ponavljam biti pravi, dati maksimum i vidjet ćemo zašto će to sutra biti dovoljno. Ali interesantno, te nisi bio tu. Pirot je odlično startovao upravo u mečevima sa ovim ekipama, Dinamiki i Beograd. Da, kod kuće. Da, šta se to menjalo za tvoje igrače kod kuće i napolju? Pa ne znam. Što kaže, tragam za tim odgovorom. Pokušavam s njima kroz razgovor da dođem do nekog rešenja, naravno zajedno sa njima, da ovaj probamo to da rešimo, jer mi smo totalno neka druga ekipa kad ode u goste. Ja ne mogu da ih prepoznam u odnosu na ono što su te nedelje radili i pružali na trenzima. I to mi je dalje velika misterija. Ali ponavljam, nadamo se da smo kroz razgovore, što timske, što individualne, prebrodili taj, da ga nazovem, problem. Oni čitaju ovaj portal, pa neka ih i ovo malo pokrene. Ja ništa od njih ne krijem, ja to njima sve govorim, oni sve to znaju. Ja imam jedan vrlo, vrlo iskren odnos sa igračima i nadam se da oni imaju sa mnom i da je to moje neko viđenje stvari, da je to neka formula za uspjeh. Mora da postoji poverenje, da. Trener, igrač, trener. Mora da budu najpre prema sebi. Najčistiji prema sebi i najiskrenije, onda sve ostalo. Znaš ono priču za fudbalera Radničkog? Ne. Da. Kad izađe iz tunela, gotovo. Pretpostavio sam. Nećeš valjda da... Nadam se da mi nismo kao fudbaleri. Neću sad, što kaže, da nešto omalovažavam fudbalere, ali to ste vi rekli izreka. Ja sam rekao, da. Da nećemo biti kao oni. Ne, i oni se kao malo menjaju, očekujem da si tvoji. Baš da demantuju ovo što ti ja pričam. Ja se nadam iskreno. Dobro. Srećan put. Hvala vam.